I velike, pa su mi Viktor Oleska na navječe. Ti vidi, danas radimo jednu zahvalnicu, ne znam kako da vam kažem to. Či ljudi, ne sam ni godinu dana, a ja imam 112 subscribera, znači hvala svima. Evo, znači, ne znam koliko sam snimio klipa, mislim da sam snimio 89, znači ovo je 90. klip na mom YouTube kanalu, imamo 112 subscribera. Imamo, znači, na YouTubeu sam počeo 18.9.2000 15. godine. Znači, to će još malo biti. Imam 11.545 prikaza na svim videima. Mislim, ne na svakom 11.000, nego sveukupno. 12 prijavljenih korisnika. Znači, ljudi, ne znam kako da vam se zahvalim na ovolikoj brojici. Ne znam. Ovo je 90. klip. Stvarno, ne znam šta da, kako da vam se zahvalim. Puno mu hvala. Ne znam šta mi je s frizurom. Da namestimo lepo. Znači, hvala svima. Ćao.